V Termah Čatež je Olimpija kamp več kot uspel. Lepo število otrok, odlični pogoji, zabavne animacije, kopanje, okusna hrana in nepozabna zabava. Vrlo sam srećan da sam našao vremena da dođem ovdje i lepo sam iznenađen sa našim budućim zvezdama. Mališani su srećni ovdje i lepo se radi, pametno, drago mi je, nadam se da ćemo u budućnosti ovaj program i bolje da razvijemo. Fante je doletelo tudi pozitivno presenečenje, ko sta jih obiskala predsednik NK Olimpija Milan Mandarić in obrambni igralec Nemanja Mitrović. Predsednika kluba veseli dejstvo, da klub napreduje prav na vseh področjih. Pa to je najvažnije, da pokažemo da smo organizovani, da radimo sa njima i da razvijemo ovaj program, da bude što veći, da okupimo svu decu iz Ljubljane, da budu deo ovih kampova i da budu naši i navijači i potencijalni igrači. Mislim da je to jedan deo kluba, treba da bude jedan sastavni deo kluba, sastavni deo našeg rada i naših obaveza u isto vrijeme, tako da pomognemo deci, da ih organizujemo, da im damo šansu da razvijaju svoje sportske i fudbalske veštine. Pa je predsednik videl kakšnega talenta, ki bi v prihodnosti lahko zaigral za člansko moštvo Olimpije? Pa vidio sam njih dvoje, troje, nisam siguran da će biti spremni za nedelju protiv Maribora još. Pričekat ćemo malo.